Još i danas zamiriše trešnja u proleće kao davno prije. Jedna trešnja danima daleko, tamo gde me već odavno nije. Rekao sam kapoći sam moro, uzmite mi i kuću i njivu, samo trešnju ostavite staru, kad navratim da je vidim živu. Šta to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote? Ko to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro sramote?